Dobar dan, danas ćemo vam pokazati kako da napravite kliker u Photoshopu. Prvo ćemo izabrati neku proizvodnu sliku koja će predstavljati pozadinu, zatim ćemo dodati novi sloj i nazvat ćemo ga krug. Zatim ćemo uzeti kružnu selekciju, držeći levi taster Shifta, napraviti kružnicu. Postaviti je na željeno mesto, onda izaberemo Paint Bucket Tool i boju prednjeg panela postaviti na D6, D3, C0. Kliknemo OK i obojimo kružnu selekciju. Zatim odradimo Deselect i u sloju krug dodamo Inner Shadow. Desni klik na sloj krug, Blending Options i kliknemo na Inner Shadow i sljedeće parametre. Blend Mode će biti Linear Dodge, boja će biti bijela, Opacity će biti 40%, ugao će biti -55, Distance će biti 20 i Size ćemo postaviti na 40. Kliknemo OK i to treba da ispadne prilike ovako. Zatim ćemo dodati novi sloj i nazvat ćemo ga Gradient. Pre nego što nastavimo dalje, treba da povežemo slojeve Gradient i krug, desni klik na sloj Gradient i izaberemo Create Clipping Mask. Sada postavimo boju pozadine na 6564 5F. Izabrat ćemo Gradient Tool i staviti sljedeće parametre. Stavit ćemo da gradijent ide i od boje prednjeg panela do boje pozadine. Izabrat ćemo Linear i štiklirat ćemo Reverse. Zatim ćemo levim tasterom miša povući od sredine naše kružnice do ivice. Zatim ćemo dodati masku na sloj Gradient. Opet izaberemo Gradient Tool i sve isto, samo nije Linear, nego je Radius. I onda pritisnemo taster D kako bi vratili boje prednjeg panela i pozadine na default. Sada ćemo Gradient povući od otprilike sredine kruga do ivice i trebalo je dobijete ovakav efekat. Zatim izaberemo sloj krug i dupliramo ga, desni klik Duplicate Layer. Vjerojatno će nam se desiti ova stvar i to ćemo rešiti tako što ćemo levi krug postaviti na vrh i vidite da smo izgubili Clipping Mask, tako da ćemo opet kliknuti na desni klik na sloj Gradient i izabrati Grain Clipping Mask i dobit ćemo čini se da smo se vratili korak nazad, ali to se dešava zato što je sloj krug iznad svega, tako da ćemo fill sloja krug staviti na 0 i sada vidimo ostale slojeve. Zatim layeru krug ćemo dodati određene stilove. Izaberemo Blending Options, dodat ćemo Inner Shadow i Inner Glow. Parametri za Inner Shadow će biti sljedeći. Blend Mode će biti Overlay, boja će biti crna,
opacity će biti na 100%, use global light ćemo isključiti i ugao ostaje 120 stepeni, distance ćemo spustiti na 10, size ćemo povećati na 50. Možemo na 55, na 60 ćemo staviti. Možete znači proizvoljno da izaberete. Evo, ipak ćemo 55. Inner glow parametri će biti blend mode normal, opacity na 15%, boje će biti crna, ići će ka providnoj, čok će biti 25, size ćemo postaviti na 5 i stikerirat ćemo anti-aliasing, staviti range na 100% i teknut ćemo OK. Treba bi da dobijete otprilike ovakav efekt. Sada ćemo dodati novi layer i nazvat ćemo ga sjaj. Uzet ćemo brush tool, parametri za brush tool će biti na, izabrat ćemo ovo, stavit ćemo size 25 piksela i hardness ćemo staviti na 100. I malo ćemo ipak da povećamo otprilike ove veličine i stavit ćemo da bude bele boje. I tačku ćemo staviti ovdje. Zatim ćemo u tom sloju dodamo filter blur, Gaussian blur, radius ćemo staviti na 2 piksela i kliknut ćemo OK. Pardon, nije ispalo kako treba, samo da vidim. Vratit ćemo se nazad, hardness ćemo staviti na 0, tako da ovako je u redu. I primijenit ćemo filter blur, Gaussian blur. To bi trebalo da izgleda ovako prilike. Zatim ćemo dodati sloju sjaj, dodati still outglow i parametri će biti sljedeći. Blend mode će biti screen, boja će biti bela, size ćemo postaviti na 10 i to je to, kliknut ćemo OK. Sada ćemo odabrati krug copy, selektirat ćemo krug copy i stavit ćemo da fill bude 25%. I treba da dobijete ovakvu jednu providnu, već počinje da liči na providnu kuglu. Zatim ćemo kliknuti na background, dodat ćemo novi layer i nazvat ćemo ga senka. Držeći CTRL i znači da senka bude selektovana, kliknut ćemo na mali prikaz layera krug copy kako bi on selektovao deo pozadine, tačni deo layera senke koji je u stvari ovaj krug. A pritisnut ćemo ovdje kako bi resetovali boje panela. Izabrat ćemo gradijent, stavit ćemo radius kao oblik gradijenta i od vrha ćemo povući na dole. I treba da dobijete ovakav rezultat. Zatim odemo da select i smanjit ćemo senku negdje na polovinu i možemo da oblikujemo po želji. Evo ja ću da ovako izdužim i namestit ćemo. Stavit ćemo zatim da providnost layera bude na nekih 50%.
opacity će biti 50%. I sada dok smo na layeru senka, držimo CTRL i opet držeći CTRL kliknemo na umanjeni ikonu layera Crew Copy i zatim dodamo filter Distort Spherize, stavit ćemo amount na 100% i kliknemo OK. Isto to ćemo da uradimo i sa layerom Background, znači označimo Background, CTRL i kliknemo na layer Crew Copy, filter Distort Spherize isto na 100% i OK. I dobit ćemo ovaj efekat koji našu kuglu čini još realnijom. Ovo još uvijek nije kliker, ali ćemo sada da napravimo šaru zbog koje će ova kugla ličiti na kliker. Uzet ćemo, znači napravit ćemo novi layer šara i uzet ćemo brush tool, size ćemo staviti na 25 piksela i uzet ćemo, imate razne oblike brush toola, stavit ćemo na lišće i stavit ćemo da boja bude neka plava, malo svetlije, znači izaberete sami željenu boju i napravit ćemo otprilike ovakav oblik, znači kao slovo S. Onda ćemo promeniti boju na žutu i uraditi još i sa jedne strane. Zatim ćemo opet promeniti boju, sada ćemo staviti na crvenu i sa druge strane napraviti još jedan oblik. I to treba otprilike ovako da izgleda. Naravno ne morate baš ovaj oblik brush tool da izabirate, znači možete da vidite ono što se vam najviše sviđa. Zatim postavimo našu šaru na ovu kuglu i promenimo veličinu tako da ona stane unutar ove kugle. Pritisnemo Enter. I sada, dok smo selektovali sloj šara, držimo CTRL i opet kliknemo na umanjeni prikaz Crew Copy i izaberemo opet filter Distort Spherize. Napravit ćemo onda kopiju layera šara, pritisnemo CTRL T i ovdje ćemo kao reverse i dobit ćemo ovako još jednu šaru. Šaru ćemo iskriviti i postaviti je ovako. Samo ćemo postaviti da šara copy bude ispod šare i postavit ćemo da, znači šara copy mora biti, to jest šara koju smo kopirali mora biti iste veličine kao originalna šara. Onda ćemo kliknuti Enter. Šara ćemo staviti na nekih 30% kako bi dobili efekat kao da je ta šara iza ove druge šare. Stavit ćemo kasnije na 50 i malo ćemo da zarotiramo i dobit ćemo ovo. I to je kliker. To je bilo to.